Ja sam, kad se to sve događalo u klubu, jednostavno došao do sportskog direktora koji nije niko ništa kluba, a sportski direktor je uopće nije zaposlenik kluba, inače živi u Moskvi i on je alfa i omega kluba. Ja sam rekao da ja sebe više ne vidim tu, da neke stvari nisu bile u redu prema meni, a on me stvarno obožavao i volio i rekao, vidi Hrvoje, napravi to, to i to. Daj klub na arbitražu, samo što reći da niko nije dao klubu na arbitražu, ne moraš dati na FIFA, daj u Rusiju, dobit ćeš sve, ja ti želim sreću i uvijek kad ti šta god ti treba, ja ti se javim, ti se javim. Naravno, vrlo opasan čovjek, jako moćan u Rusiji, sve. I tako sam ja čekao te papire, sud je bio gotov za mjesec i po dana i čim je bio gotov ja sam se priključio Hajduku.